Nem esett ugyanakkor a jég Kebevára minden részén. 2 sati počeo jak grada pada, samo što je u donjem delu grada padao sitni grad, a gore gde je bolnica, tu je mnogo krupni grad padao. Sa veličina je bila, šta ja znam, kao klikeri otprilike, a i nanelo je dosta materijalne štete, naročito voće, koje je dosta stradalo od toga. Ránkó Vucsadics szerint a mezőgazdaságban történt károk mértéke attól is függött, hogy hol vannak a jégelhárító rakéták. Nanielo određenu štetu, naročito određenim kulturama, poljoprivrednim kulturama, da kako. E sad koliko, sve zavisno od područja do područja, jer obzirom da je objavljeno da je na području celokupnoj Kovinske opštine, to se desilo zavisno ko je kako branio određena područja i koliko je protugradnih raketa ukorišteno. A vihar után Mikić Jovanka pincéje megtelt vízzel, az udvar pedig jéggel. Bilo je po dvorištu leda, imamo i 100 napolje fotelje, sve to bilo puno leda, pa jedno 5 cm sigurno je bio. A ovako je bilo krupan kao tetovac pasolj. Ništa više nije bilo krupnije. Ali padalo je 15 minuta, sigurno 20 držalo to. I to je bila voda, strašno padala kiša, nisi mogu u dvorište da izađeš. Kevevára mellett más bánáti községekre is lecsapott tegnap az ítéletidő.